Filip, od čega? Kako ga je državala kad Filip dođe sa šerpama i loncima, pokupi lane i sve sa šporeta i odnese tamo? Pa zašto da se plasira takva priča? Pa ajde, šta da ti... Zašto ima potrebu onda šta da ti odgovorim, ja sam? I cela njena, kompletna njena priča nije u redu. Neću, mislim... Nije Filip Cvećka. I sigurno je tu bilo i sa njegove strane, naravno. Ali on to... Ćuti i te bivše njegove prijateljice, jel? Nema taj običaj da se tako ponaša. Ta priča kompletna, mislim. I pazi sad, molim te. Ispljuva ga kao... I onda priča sa Teodorom, pošto sam ja stvarno morao da se informišem. Priča sa Teodorom, ali meni je prija kad je on pored mene.